Sa gradonačelnikom Dašićem sam razgovarala posebno o jednom projektu koji mislim da ima šanse u budućnosti ako se sve, ako se ovaj započet proces traženja rešenja, idejnog rešenja za vojno-tehnički zavod u Kragujevcu, koji je zaista izvanredan potencijal i neiskorišćen potencijal, razvojni potencijal, ne samo za Kragujevac, već ja bih rekla i šire. Ne zaboravimo, evo ja recimo čak moram da priznam i da budem potpuno iskrena, ja nisam znala koliko je to veliki i važan kulturno-istorijsko-industrijsko nasleđe ovoga kraja, koji ima veliki potencijal i koliko sam shvatila, raspisan je međunarodni konkurs za idejno rešenje. E, kada dobijemo to idejno rešenje, moj predlog je bio da odmah uđemo u načine i traženje izvora finansiranja za pripremu tako velikog projekta, jer to je jedan zahtevan projekat, naravno iz domena i kulture, to je i zaštićeno kulturno dobro i ima svoj potencijal i u turizmu, održivom i u kulturi, dakle, pre svega, lokalnom ekonomskom razvoju, i mislim da postoje šanse kada se okonča ovaj deo konkursa, da to ponudimo za finansiranje, za projekta, dakle, pripremu projekta iz evropskih fondova, što mislim da bi bilo jako značajno. Naravno, ne prejudiciram, sad smo samo razgovarali o tome i smatram da je to veliki potencijal. Naravno, razgovarali smo i o nekim drugim važnim projektima koji se sprovode ne samo u Kragujevcu. Pomenuli smo, između ostalog, jedan od projekata koji je ušao u finansiranje, evropsko finansiranje, a to je jedan izuzetno važan projekat iz oblasti energetike, to je taj dalekovod Kraljevo-Kragujevac, koji je izuzetno značajan za energetsku stabilnost i uopšte diversifikaciju, dakle, energetsku, gde je ukupna vrednost projekta oko 30 miliona evra, od toga smo uspeli 6,6 miliona evra granta od Evropske unije da dobijemo, što nije mali iznos, to su bespovratna sredstva i u tom smislu taj projekat će ući polako i u svoju fazu. Mislim da je od izuzetnog značaja i za Kragujevac, a dobro, naravno i za Kraljevo, ali govorim u ovom trenutku za Kragujevac i čitav ovaj okrug.